Ai, ai! Allez, allez. Hey, tu vas te mettre bien, hein? Potreba bien, pues dobro.
Ajde, ajde, už to je pola. Pepe. Završeno je. Ajde, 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 bravo, bravo, ajde. Ajde. Evo, 17.30 negdje. Ne vedo koji je 17.30. Tu, ne, 17.30. Ja, ubedljivo kompletno. Hmm? Evo je ubedljivo kompletno. Za crveno to ono? Da. Znaš da kisite stvar ne posledno? Da. Posledna ima najviše ovacije kada dobija tuk. Da. Vrti, nije, ne, ne znam da ne ima neko još. Pa čekaj mu še 5 minuta, ne, ondek ima neko crno, gledaš. Šulja navak. Ima i tamo. Ne, to je še u bjelo, to je ne brz. To je neko se ja počeo. Ne, to je u bjelo, sve bjelo. Tamo ima neko ispred bjelo, tu crno neko, da? Da, da, to je možda da je samo, što je toliko. Dragi moj, povtorno jasno, bitran, trkata, pobrzo, ajde, više kuvanje sme na jedinstvena, najdobra, najpotaknivana, da trkačka, tuđu što se kamina, mislim da polovina, da se kamina. Nastava je Evdokija Angelova, Evdokija Angelova, može da da li izdijala da se trka. Ajde, Eva! Ajde! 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 Znači, 11 minuti pa mina. Koliko? 11 minuti snimam. Znači, odkokam kod pomina. U 2 km pa neko da je toliko posporo, nego to je peški dođe. Ne, ne, od Eva ne može posporo dođe. Ne, ne, što ono bela tamo i sam i to je nema bela tamo. Ne, već što nema broj. Ajde, ajde. Što da mu dzvonamo, ona tamo na kompjuter ga čeka ovako.